Ministarstvo sprovodi kampanju koju smo simbolično nazvali Država na dugme, zato što je ovo ministarstvo nadležno za pružanje usluga građanima kojima moramo biti dostupni uvek. Uvek znači i vikendom, a kod nas uvek će značiti i noću, tako da će praktično građani moći da imaju elektronsku komunikaciju sa državnom administracijom apsolutno neprekidno. To će za njih značiti uštedu vremena, znači će uštedu novca i znači će takođe da im neće faliti ni jedan papir kad budu komunicirali sa državnom administracijom, jer će takozvana e-pisarnica, odnosno ta kampanja Država na dugme, njima omogućiti, dati mnoge mogućnosti koje ranije nisu imali kada su u papiru zapravo tražili određenu dokumentaciju ili u papiru se obraćali državnim organima. U ovom trenutku oko 2000 postupaka smo mi softverski pokrili tim projektom e-pisarnica. Dakle, oko 2000 postupaka građani mogu da vode elektronskim putem. Ono što je potrebno i na što ja građane pozivam jeste da postanu e-građani, da samo otvore nalog na svom mobilnom telefonu ili na svom računaru, da postanu e-građani i da pruže mogućnost tom državnom softveru da im se obraća elektronski, odnosno da im odgovara elektronski. To znači da će oni moći u svoje e-sanduče moći da prime i rešenja na koje će moći da se žale, jer mi smo pokrili i postupak po žalbi sa tom takozvanom e-pisarnicom, odnosno sa kampanjom Država na dugme, i apsolutno će moći nesmetano da komuniciraju sa državnom administracijom. Ono što je još samo jedna od pogodnosti za građane jeste da građani neće morati da budu apsolutno sigurni u to kom organu bi oni trebalo da se obrate, čak i ako postoje neke nedoumice, čak i ako postoje neke greške. Putem tog elektronskog sistema njihov zahtev će sasvim sigurno biti prosleđen nadležnom državnom organu koji je dužan da primi njihov zahtev i da obrađuje njihov zahtev i da o tome obavesti građanina preko njegovog naloga, odnosno sa mogućnošću da je postao e-građanin. Dakle, to se neće odnositi samo na građane, to će se odnositi na privredu. Ono što mogu da kažem jeste da su zaista dobre i pozitivne reakcije i građana, a naročito privrednika, kojima znamo da je vreme novac i da bi mnogo više voleli da elektronski mogu da komuniciraju sa državnom administracijom, što smo im i omogućili. Mi pružamo podršku iz ministarstva apsolutno svim jedinicama lokalne samouprave, kako za jedinstvena upravna mesta, tako i za e-pisarnicu. Dakle, do sada je, evo ako ćemo da napravimo paralelu, do sada je otvoreno 55 jedinstvenih upravnih mesta. Ovde je uloženo oko 5,9 ili 6 miliona dinara. U svakoj jedinici lokalne samouprave smo imali određena ulaganja da bi oni mogli da otvore jedinstveno upravno mesto. Očekujemo još u 14 jedinica lokalne samouprave otvaranje jedinstvenih upravnih mesta i to će biti samo povod za sledeću godinu, jer smo ponovo planirali sredstva za otvaranje jedinstvenih upravnih mesta upravo zbog dobre reakcije građana. Sa druge strane, ministarstvo takođe pruža podršku ulaženju u sistem e-pisarnice, jer to će biti jedan veliki centralizovani sistem gde ćete vi na jednom mestu imati povezane sve apsolutno državne organe koji će komunicirati sa građanima i privredom sa jedne strane, ali koji će komunicirati i međusobno, tako da građani neće morati da prilažu određenu dokumentaciju koja im je bila potrebna ranije.